седмица неодамна се одржа концертот и премиерата светска на вториот дел од филмската трилогија посветена на вашиот живот и дела. Кажете ми какви се впечатоците од концертот и премиерата? Sjajni, sve je bilo više nego dobro. I ta cela priča koju sam ja negde dobio ideju da napravim malo drugačije, da bude to sa tim ludačkim orkestrom, da malo izmenimo aranžmane. Prvo to je ispalo sjajno, drugo film je sjajno. Ja sam do duše, rekao sam malo pre da sam izašao u jednom trenutku sa premijere, da sam rekao gledajući kući. I onda sam sedeo u backstage-u i dobio sam zadivljujuće mnogo poruka od ljudi koji su došli iz sale, da je film sjajan i to bi jako drago bilo. Onda je posto došao u koncert, onda već to ide kako ide. Hteli smo da bude Sava centar kao kulturiška, da sam međutim kada je prva pesma počela, to su već svi bili na nogama, tako da se više to nije videlo da je Sava centar. Da li može da očekuvаме treći deo? Treći deo, pa biće treći deo filma, da, biće, to je trilogija i biće sledeće godine treći deo, ali ne bi dotkrio. Спомнавме и некоја серија. Neću biti ja glavni. Спомнавме дека исто ќе се представи и серија. Da, serija će se predstavi, serija treba da krene, samo kažem, ima neki tu nešto, nekih stvari koje se pregovaraju, pa ćemo da idemo, ali uskoro će krenuti. Така. Кажи ми, какво е твоето чувство кога ќе дојдеш во Македонија? Дали постои нешто што ти е посебно тука кај нас? Malo pre sam rekao novinaru koji je bio ispred tebe, šta je poenta pričam dođe u Makedoniju. Pričam, objašnjamo to na konto letih turneja koje radim. Recimo, radim od 60 dana, 50 i nešto dana radim teren od Crna Gora, Hrvatska, pa Bosna. I onda kad vidim na spisku, Makedonija, Trumića, Skoplje, Ohridul, i onda jedno čekam taj dan da dođe, jer mi taj dan dođe kao slobodan dan, kao da ne radim. Zato što ovde kad uđeš, ovde sad što sam u Makedoniji, ne pričam zbog toga, ja nikad, mislim, znaju mene da ja ne pričam ono što ne mislim, nego jednostavno kako, on kad ono leto, oraš pa 30 stepeni, pa lepo, pa sunce, i mi kako ulazimo tamo na Tabanovci, ili sad bilo da je nekad preko Albanije da dođemo pravo na Ohrid, kako uđemo u Makedoniju, tako mi se negde podigne raspoloženje. Ovde je takav je vazduh, takva je atmosfera kod ljudi, da ovde nema ljudi koji... Ne možeš da vidiš namrštenog čovjeka. Teško da možeš da vidiš da neko namršteno, da je ljude od ljudi na granici, od ovih na naplate rampi. Ne samo što kad vide mene pa sad kao znate, nego jednostavno, nevezano sa mnom, jednostavno ovde su ljudi veseli. Kakva god da je situacija. I onda ti jedva čekaš posle svih onih tamo i putovanje i ovako i ovaj ti iznervira, jedva čekaš, dođeš ovde, nema veze što radiš koncert, jedva čekam da počne koncert i atmosfera i posle koncerta i sve je zaista sjajno, ljudi su jednostavno veseli, nasmejani i ti onda dođeš ovde, meni dođe oko melem na rano, kad posle svih dana onih ludnica, ja sam sad u zadnjih dana nešto bio u gužvi i toliko stvari sam imao dodali, pa sam malo i odmarao kući i nisam nešto bio baš raspoložen preterano i sad ova konferencija štampa u Skoplju, pa ne znam da, kao se Tara znaje, tate ljudi iz Hajpa, mene, ja bi poslao sad da je negde drugo bila konferencija, bi poslao, ne znam koga mesto mene da dođe, samo da ne dođem ja. A ovdje jedno čekam da dođem, evo sad mi je već mi je već sam bolje raspoloženiji sam, jutro sam ustu, sad čuje Bože. Znači Tara je golema podrška. Dobro, Tara je tu sad, Tara je čudo. Tara nam je, vidi, iskreno kao, sad znam, nisam očekivao da takav potencijal, ali drago mi je. Hvala se, da gi поканим гледачите на Hype MK da doјдат на концерт. Sad je definitivno jasno da je tamo odakle smo svi upoznali nije bilo mesto. Ovo je devojka stvarno za mnogo veća dostignuća nego za bilo šta drugo, zaista. Уште да ги поканиме гледачите на Hype MK да дојдат на 25 декември. Позивamo sve naše. Žurka! Pa dođite svi, bit će super. Ajde, mora da bude dobro. Уште едно само? Da, rekao sam i njima, sad ću da ti kažem. Imao sam jedan koncert na sajmu, jedan koncert na početku je na sajmu ovde i pošto toga rekao Niko Trekovskih i onaj na sajmu je bio najbolji koncert od svih do sada i evo nek dođu da vide kako obaram ovaj rekord tako što će sad ovo da bude najbolji koncert. Ja sam Laco Lukas, nadam se. A vi gledate Hype Makedonija.